Evo nas, poštovani gledalci, ispred Upskog hrama Svetog Vaznesenja Gospodnjeg upravo je završen moleban u čast polaska dva mlada Ubljanina pešice ka najvećem pravoslavnom svetilištu Hilandaru. Možda nije primereno ovom momentu, vi se spremate za veliki put pešice ka Hilandaru, Jordan Teodosić. Šta da vam kažem, jedna davnašnja želja je, evo, danas počinje da se ispunjava. Već dugo vremena to traje i stoji u meni. Prošle godine, pretačno godinu dana, smo prelomili, Milan i ja, meni je zapravo trebao saputnik i prelomili smo da krenemo. Odredili smo da to bude današnji dan, odredili smo da to bude upravo odavde, sa ovog mesta, i uz Božiju pomoć nadam se da ćemo 20. juna stići na Hilandarski metoh. Zapravo nećemo moći do Svete Gore, to je neki 30 km od Svete Gore, iz administrativnih razloga, i ono, za, kad se budemo vratili krajem juna, nadam se u zdravlju i veselju da ćemo proslaviti, ja mislim, veliki uspeh. I kažem, nadam se da ćemo uz Božju pomoć i uz našu volju i želju koja je nesporna, uz našu fizičku pripremljenost koja je takođe nesporna, da ćemo uspeti u našem naumu. Podug 700 km je veliki izazov. Milene, Jordan reče, dobro ste kondiciono pripremljeni. Šta trenutno razmišljate? Prvi korak, prvi kilometar? Pa da vam kažem, tu plan je nekih 30 km dnevno da se prelazi, što u suštini nije previše, 32-3 km. Pitanje je vremena, vidite, varljivo je, da li će kiše padati. Organizacijalno smo spremni, kondiciju smo spremni, ako da Bog, stići ćemo po planu. Milana Vučićevića i Jordana Teodosića u automobilskoj pratnji nadzireće prijatelji Nebojša Spasić i Dragutin Adamović.